Decembar mesec sunčan i ekipa Maxi domaćica meseca obrala se u Niškoj banji. Došli smo da izaberemo poslednju domaćicu u ovoj godini. Spremale su medenjake, a kako su i koliko su u tome uspele, upravo ćemo videti. Prvo izgledaju fenomenalno većina koju smo videli, a ukus je, prave se razlike, tačno se osjeća koji je bolji, koji je lošiji, ali vremenom što ih više probaš sve su slađi i slađi, tako da ne znam koliko ćemo na kraju biti objektivni. Hoćete vi uspjeti sve da probate? Pa ja se nadam, 20-ak nije mnogo. Jel inače volite slatko? Volim, čokoladu pre svega. Zorice, kakvi su ukusi smenjuju ovde? Fenomenalni. Jel znate vi to da pravite? Nisam, ali ovo je ideal, ne znam, ali ovo je idealna prilika da uzmem recept. To sam prvi put u ovakvom žiriju za hranu, ali inače obožavam hranu i trudim se da budem stroga, ali pravično. Pošto znam da su se žene dosta trudili, baš bih volela da pobedi ona koja je zaslužila. Kakve su ocene? Pa, trudila sam se da ne budu jedinice, ali ima tu par favorite. Kada je žiri ocenio medenjake, izabrao je tri koja su najviše prijala njihovim nepcima. Tako se među učesnicima našao i jedan mladić. I koliko ti dugo treba da napraviš medenjake? A, zavisi, ove smo pravili s ljubavlju i trebalo nam onako jedan dan dobar. Jedan i po zavisi, da se lepo ukrasi sve. Imamo na brzinu recept, kako ide otprilike? Pa med, brašno, jaja, šećer i tako. I tako osvežeš devojke? Pa već. Mama i sin osvojili drugu i treću nagradu. Ko je sad pravio ove medenjake? Lukaš, on je bio glavni. Lukaš, na koliko imaš godina? 17. Šta ti radiš u kuhinji? Pa, ne znam, privlačim to i volim tako. Znaš još nešto da praviš sa medenjaka? Pa pravimo i torte, kolače, ukrašavamo, idemo na tortijadu po Beogradu, takmičimo se i tako. Ti si znači već ekspert? Da, sa sestrom imam. Koga ćete voditi na kupon? Supruga. Jeste ponosni sad? Jes, jes, ponosna sam. Prva nagrada i titula Maxi domaćice, čestitam, kako se osjećate? Hvala, prelepo. Jeste očekivali? Pa nisam. Često pravite medenjake u kući? Ne baš često, ali ih radim. Jesu ukućani probali, šta su rekli? Naravno da jesu i zadovoljni su. Je li vam drago što ste deo ovakve jedne humanitarne akcije? Naravno da jeste. Spavaju li oči nebeske, za mne spavaju, gledaju. Ali de, ali ne mogu, i tako dalje. Jel ti pevaš kada si u kuhinji, da li si uopšte u kuhinji? Pa u zadnje vreme nemam mnogo vremena za kuhinju, ali više probam nego što pevam. Divno je kad vas se neko seti. Posebno u ovim trenucima kada kreću ti praznični dani, a puno naših korisnika, nažalost, neće biti u prilici da provede vreme sa svojim srodnicima. Sve medenjake, kao i magazine Color Press grupe, poklanjamo učenicima škole 14. oktobar kao i gerontološkom centru, čiji se sedište nalazi u Nišu.